ona provodim ovde, ništa nisam radila. Ništa više me ne zanima. Ništa. A ko je taj trio? Šta je? Imali ste neku grupu tako da se zvala? Ma pre budala, pre spominje mi njih dve, razumeš, zašto zna da mi je bolna tema. Zato što su me psihički maltretirale godinu dana, zato što im rade za džabe, zato što im mu rade za džabe, zato priča o njima. A ko ste... Pevaju mu tamo za džabe po proslavama i krštenjima. E pa brate, nisam ti ja taj kalibar. Ko su te meni? Preko koje? Neću više da ih komentarišam. Starija su mene. Pa Pilić. Jao Bože, jedva čekam se vratim na svoj posao, se bavim svojim životom, ne da ne gledam ove ljude. Ne znam kako ne možeš da se prešaltaš uopšte na... Ja da se bavim muzikom, mi bi po ceo dan u glavi... Nemoguće je, Anđelo. Ceo dan bi samo... Nemoguće je, jer toliko gluposti sam čula ovde za samu sebe. Najlekše devojci reći, znam ko te... Ma ko? Kome to? Pa isto ko što muškarci kažu. Nego do juče je pričao, jao, i sve super o meni, hvalio me, kako sam najbolje u... ...bolje. Kako ću jedina da budem zvezda, kako sad su one za mene institucija, pevaju mu za džabe tamo pre krštenja i proslave. A da, ali moraš da shvatiš... Naravno, zato su najbolje. E pa, brate, nećeš kod mene tako, ne možeš. Da, Teodora, ali moraš da shvatiš ako je priča... Može li govori o nasobu, nema pojma, meni nije mi video pre od kad smo se razišle. Čuješ ti mene, me slušaš? Šta, ljubavi, šta? Ako ti priča jednu priču, tri meseca, i onda krene drugu, nema šta da se... Samo kažeš, priču si tri meseca, jednu priču, sad pričaš drugu. Ko će nje... Razumeš, nema... Nije validno, ništa. Znači, ne ulaziš uopšte u raspravu s čovekom koji je dojuče pričao da ćeš biti zvezda. Tako je. Da si, nema uopšte, samo kažeš... Meni to ne, a meni je to smešno. Pa da. To što o meni priča to da sam ja zvezda, da su oni kalibar. Znači, ja vrlo dobro znam da su one, bože, institucija za mene. Vrlo dobro znam gde su oni, šta su i gde će biti i šta će da rade. Ja im želim svu sreću ovog sveta, iako ne meni žele da me nema na ovoj planeti. Ja im želim svu sreću ovog sveta. A ovaj, to mi je smešno, veruj mi, to kogoda mi kaže da od mene nema ništa, nemam ja nastupe, plaća mi spotove, to su mi za mene gluposti. Pa ne, a vidiš... Vrlo dobro znam da ću biti zvezda i vrlo dobro znam da ću imati najbolje spotove i vrlo dobro znam da ću da nastupam kao što sam nastupala i da ću tek da zaradim, da mogu kupim sve njih ovde zajedno, svojim radom, svojim trudom, ne po ćoškovima, nego svojim trudom i radom. Kao što dok sam ovde razmišljam o tome kakav će sledeći spot da mi bude. Johnny, ajme pomoć. Treskaju se po nama, devojkama i deci. Dok ja razmišljam o tome šta ću sledeće kad budem izašla odavde. To za mene glupo se. Ja slušam kako me neko ono. E, to su stvarno ozbiljne stvari. Zato što vrlo dobro znam sa kim sam spavala, sa kim sam bila, ko me je imao. I uvek sam vodila računa o svemu tome. Šta si ti pravdaš bilo kome? A vrlo dobro znam šta je bilo na nastupima. Kako su se ponašale ni dve. Da, nisu one u priči sad uopšte. Nego Milja, razumeš? Znači, nema ti uopšte... A zato što me provocire, znam da mi je to pod nadloga. Sutra kad izvidiš kad te one provocire, ti ćeš to njima kažiš. Ako znaš da te provocira, nemoj da padeš na te glupe provocire. Ako on tebe provocira, ti želiš njega. Ti uzmeš i kažeš daj. Sve srpi ti u hrubu, gole su sve iste priče. Ma bre, nema razloga, ona njemu da se pravda ni najmanje. Evo te ona sa svojih 20 godina vidi dok je dogurala. Da. Ne vidim razloga da se ti bilo kome pravdaš, ne njemu. I da tu ti pominješ neke druge ljude što tebi to uopšte nije potrebno. Ni najmanje. Više. Me ništa, neću uopšte da ne zanima me. Uopšte me ne zanimaju ljudi. Odavde, ponoć ja se vratim u svoj pub. Da razmišljam o muzici.
da pevam ako nam Mario kreten jedan, da uživam u muzici, da ustajem za stolom. Kad su prči sastanci, ništa, sve je super, plista. Ništa me ne zanima, niko, ni maca diskrecija, da ih ne vidim kad budem izašla. Da ih ne vidim što dalje od mene, daleko im lepa kuća, a ja ne moram ništa da budem. Ja ne moram ošte ni da postanem zvezda. Imam toliko kvaliteta, toliko sam vredna osoba i radna, da ću sigurno da nađem sebi rešenje. Nisam došla da se udam. A me priča ova se udala, pa tako je to jedino u životu, jer zna da ne može ništa drugo. Dobro da se uda, to je najbitnije. Opet pričaš o drugim ljudima i temama na koje to on provocira. Ti pričaš ti... Kako što provocira, vrata? Za šta je to? Je li on tvoj menadžer? Šta je to? Je li on radi tamo gdje si ti radio? Da on vozi, bre, samo on nije ni menadžer, bre. On je jedan najbiši vozač. Pa šta se ti svađaš, šta? Pa budala, bre, napada me tu, bre, ko retard, bre, da sam ja nešto razjebala, bre. Da dođu ovi... Pa si njemu, da dođe jedan menadžer, drugi menadžer, treći, da dođe vlasnik, da dođe ovaj onaj, pa da ti ja, nešto kažeš. Ja, najgore mi kad je neko toliko kontradiktoran da je više smešno, razumeš? Pogotovo imaš 40 godina i si toliko kontradiktoran. Juče pričaš o meni sve najbolje, pogotovo što je rekao, bio si ti tu kad je rekao... Govorili kako sam najbolja, odgovorna, uvek sve na vreme, poštena, vamo tamo. Ej, kaže to čovek! Pa, o tome ti pričam. Sad mi priča ova koja je. Ja ne mogu da se pomerim sa tim da je neko toliko retardiran, ima 40 godina. Pa, ti sa mnom si našla se svađaš, brate. Preto nisam ni htjela da se svađam, uzela sam samo mikrofon i isključila da ga odnesem da ne radi to. Nisam htjela ništa više. On je taj koji je krnički nasrnuo na mene. Bože, samo mi spasi. Molim te, Bože, samo da ne poludim ovde. Kune vam se, ljudi, ništa više ne želim. Samo da ne poludim ovde, da izdržim ovo. Ovoliko koliko ima, da odem odavde, da ih ne gledam više. Toliko sam se nasekirala ovde da mi je neko pričao. Ja ti kažem, vraćaj se na to, na ono... Ja toliko se trudim da budem čovek, toliko se trudim da budem fair prema ljudima. Pa da li je moguće to, jebem ti život? Jednom ne ideš nekome uz dlaku, odmah. Ja to ne mogu da shvatim. Ja ne mogu da shvatim. Da li sam ja retard, ja sam ja kreten, ja ne znam šta je sa mnom. Možda sam se ja istripovala da sam dobar čovek. Možda sam ja najgora ovde. Možda sam ja gora od svih njih zajedno. Ja ne znam u čemu je problem. Majke mi, ja pomislim da sam ja luda. Pa za toga ti se tereće na gluposti. Da. Kako da je pogađao tako neke stvari? Mene ništa ne pogađao. Nijedno se nisam izrezao. Ja sam samo jednom ono sa Jacksonom i to je to. Nijedno se do sada nisam izrezao baš. Treba vam metla, a? Evo, završavamo mi za par minuta. Ajde. Sinica se napio ko stok. Pa te najčešće ti radi. Najčešće od svega što predadiš meni, kažeš, prati. Opet za 6 piva i rakiju. I ništa, joj. Ništa mi ni. Osta sam cepio na kraju. Još jedno kad bi popio, samo još jedno. Osta sam posle do kraja popio. Ovo mi dala dosta. Razbio se. I ti pre na kraju niste videli, počet krenuli mi suze, jer te naruču samo pesmu Kralje izmišljene stvari, ja sam tu iskulirio, ono sledeće isto neka balada. I ja pevam mi samo ovako, trepno, trep, trep. I ono krenu suze, ja sam se morio i evo da ovi mi ovako mi kameru ubulju u facu i ugurnu u facu. Mogli bi treniramo malo, a? Mogli malo. Kad budemo jeli se što posle, tradič. Ja ne znam šta da radim. Ne. Šta? Ja majke mi nešto, ne znam kako se smirim, ja ne znam šta da radim. A šta tebe sad trenutno izguđu najviše? Moj karakter. Što sam ja ovakva kakva sam, što bi ja rekla još 1000 stvari sada. Jer je debil, toliko bi mu svašta rekla da se puši čovek
rekao 40 godina, šta mu je rekao dete od 20? A neću da ulazim dalje, hoću...